Ambasador Rusije u Finskoj Pavel Kuznjecov rekao je da posle ulaska Finske u NATO, odnosi Helsinkija i Moskve ne mogu biti isti. Kuznjecov je u intervju u ruskoj agenciji TASS rekao da je ulazak Finske u NATO radikalno promenio stratešku situaciju u Severnoj Evropi. Granica, koju smo donedavno nazivali teritorijom dobrosusedstva, pretvorila se u liniju konfrontacije, zbog čega je nekadašnji stabilan region postao zona potencijalne eskalacije. Rusija neće ostati bez odgovora na potencijalno nagomilavanje vojnog potencijala NATO u blizini granica. Reakcija će biti adekvatna, ali ne nužno i simetrična, rekao je ambasador. Osvrnuo se i na izjavu Emanuela Macrona o potencijalnom raspoređivanju NATO trupa u Ukrajinu. Helsinki još ne planira da pošalje svoje vojnike u Ukrajinu. Međutim, stav Finske bi mogao brzo da se promeni. Sudeći po izjavama šefa diplomatije, koji je rekao da je sve moguće u budućnosti, ističe ambasador, Kuznjecov je na kraju intervjua rekao da povratka na stare odnose ne može biti, u objektivnom je interesu naroda naših zemalja da se rusko-finski odnosi grade na principima međusobne saradnje. Međutim, povratka na prethodni format saradnje neće biti, s obzirom na to da je Finska sada članica agresivnog vojnog bloka. Sve vaše dalje korake u pravcu Finske gradićemo isključivo sa stanovišta obezbeđenja nacionalnih interesa Rusije, zaključuje ruski ambasador u Finskoj.